Pozdrav društvo, da se javimo, evo nas na putu za Svetu Goru, manastir Hilandar, i priključujemo se također krsnom hodu u Svetoj Gori. Nosimo sa nama ikonu Bogorodice Trojeručice na osvećenje i daće Bog kasnije na dobrobit srpskog naroda. Ekipa ovdje mala, ali odabrana. Javljamo se, upravo smo ušli u Grčku i malo da vam se javim svima, da kažem svoje utiske. Krenut ćemo od našeg brata Saša. Velika je čast prvo nositi ikonu, učestvovati u krsnom hodu, priključiti se krsnom hodu sa braćom Rusima, kozacima koji nose tibetsku Tabinsku Bogorodicu, s kojima ćemo zajedno obići sve manastire na Svetoj Gori. Znači, vodit ćemo litije zajedno s njima, učestvovati u molitvama. Ne znam, to treba da se doživi. To je to što smo mi duhovnici, čuvari naše tradicije. Volio bih da svako prati naše stope i da ne proda doru za večer. Tu je brat Srđan. Šta kaže naš brat Srđan? Iskreno, ovo je za mene biće jedno veliko iskustvo, jer prvi put ću imati priliku da posetim Svetu Goru, Hilandar. Godinama razmišljam o tome, ali nikako da se to potrfi. Sad još imam i priliku da obiđem celu Svetu Goru, da posetim sve manastire. To će zaista biti neprocenjivo iskustvo. I još pri tome kad se dodaje da nosimo ikonu koju će da osveštimo i sa ciljem da je vratimo kod nas, da obilazimo posle srpske zemlje, kako bi pokušali da prenesemo taj duh pravoslavlja što vlada na Svetoj Gori, da prenesemo i kod nas, da budemo vidljivi i da polako prenesemo one prave vrednosti koji se lako zaboravljaju, a koji u suštini ono što čini srpstvo. To nije ni farma, ni druge ove gluposti što danas se prikazuje, a kamoli Sulejman Veličanstveni, to su Sveti Sava, Nemanjići, oni koji su i napravili Hilandar, i nadamo se da će da pokrenemo i mladi ljudi i da budemo zajedno s njima da gradimo to neko novo, to jest staro srpstvo. Eto, društvo, čuli ste moju bratiju. Mi se nadamo da ćemo da donesemo silu duha svetoga uz ikonu Bogorodice Trojeručice. Prislonit ćemo je uz originalu, zaista veliku svetinju, i nadamo se na mnoga ljeta i na zdravlje svima nama u Srbiji. Uz Božju pomoć putujemo ka Svetoj Gori, i još da se zahvalimo Bogorodici i da kažemo: Presveta Bogorodice, moli Boga za nas grešne i nedostojne rabove Božije, Sašu, Srđana i Miću, i s verom Boga i naprijed. Ćao društvo.